Vojna policija je važan deo naše vojske. Mnogo smo ulagali u razvoj vojne policije, u popravljanje materijalnog položaja svih naših pripadnika, ali i obezbeđivanje svega onoga što im je potrebno da bi mogli da rade. Vojna policija je dobila uniforme koje je sama kreirala, dobila vozila koje je sama tražila, dobila oružje i opremu koje odgovara u potpunosti njihovim zadacima. Vojna policija je uvek tu za svoj narod i nikada nije bilo krizne situacije u kojima vojna policija nije bila spremna da zaštiti našu zemlju, naš način života i naš ustavni poredak.